uvedemo zabranu kretanja u subotu od 13 sati do ponedeljka 5 ujutro. Nama su vikendi pravili najveće probleme. Treća analiza. Ovako ostavljamo vreme ljudima da mogu da kupe sve što im je potrebno za vikend, a da subotu posle podne i celu nedelju ostanu u svojim kućama. To jedina zabrana ne važi za penzionere koji dalje imaju mogućnost, i ne ponovo pravimo razliku, imaju mogućnost da odu u prodavnicu između 4 i 7 ujutro nedeljom. Ne pomeramo to vreme zato što želimo, ponavljam, da demotivišemo, želimo da destimulišemo penzionere. Želimo da ostanu kod kuće. Volili bismo da ih vidimo manje nego prošle nedelje u prodavnicu. Jer rizik za penzionere je ubedljivo najveći. Ja se trudim da analiziram gotovo svaki slučaj. I mlađih i starijih. Male su šanse za ljude starije kada dođe do respiratora. Veoma, veoma male. Molim ih da o sebi brinu. Kao što molim sve drugi da i o sebi, ali pre svega o njima brinemo. Istovremeno, da pokušamo da kupimo još dva dana, ali od subote, da ide ključna mera, izvinite, to je da ne može više od dvoje ljudi da se okupi na jednom mestu. Od večeras, večeras vlada to usvaja i odmah se štampa u službenom listu, službenom glasniku, kako li se već zove. I treća mera je olakšavajuća, ali ona važi tek od subote veče, tako da nemate u potpunosti zabranu kretanja, dakle, od 23 do 001 u rasponu od 200 metara od mesta prebivališta i mesta boravišta bit će dozvoljena šetnja kućnih ljubimaca, ne od 8 do 9, ne u vreme kada se okuplju više ljudi, već želimo da demotivišemo, da destimulišemo ljude, da izlaze što manje. Ako mogu uvek da operu i šapice psu i bolje je jednostavnije nego da bilo što rizikujemo. Ali razumemo potrebe i kućnih ljubimaca i onih koji njima vode računa. Dakle, od 23 do 001, od subote uveče, da pokušamo u ova dva dana dodatne discipline da izbjegnemo svaku slučajnost i da probamo da spustimo širenje zaraze.